Na nov automobil ćete dugo čekati, polovan ćete preplatiti. Takvo je u najkraćem trenutno stanje na tržištu. Narodski rečeno, cene su otišle u nebo, a najpogođenija je kategorija mlađih polovnih automobila. Što je mlađi automobil, to je ajde kažem, ta razlika u ceni u odnosu na onaj prethodni period veća. Jel? Sad procentualno ide to čak i do 30%, pa čak i više. Ukoliko u skorije vreme niste posetili neki sajt za prodaj automobila ili možda bili na nekom autoplacu, verujemo da će vas cene koje tamo budete videli neprijatno iznenaditi. Evo jednog primera, ovaj Peugeot 308 pre godinu i po dana mogao da se kupi za 8.500 €. Danas je njegova cena 11.500 €. I onda postavljamo pitanje da li je uopšte pravo vreme za kupovinu vozila ili se ovom rastu cena ne nazire kraj. Još će ići sigurno, dogod se ne stabilizuje proizvodnja, to će ići u plus. Cena novih automobila porasla je za 20%, ali tu je veći problem rok isporuke. Prosečno vreme za isporuku novog vozila je od 3 do 9 meseci, takođe u zavisnosti od modela. Naši kupci su se navikli i prihvataju, da kažemo, trenutne rokove isporuke, jer jednostavno situacija nije takva samo u našoj autokući, nego i u svim ostalim brendovima. Eksploziju cena izazvali su pandemija, stalni nedostatak čipova za automobilsku elektroniku i veliko poskupljenje čelika. U 2020. godini registrovano je mnogo manje novih automobila, pa deo njih sada nedostaje kao polovni. Kod nabavke polovnjaka, pored skoka prevoza, neizostavan faktor je i obračun carine, pri čemu se sada u praksi primenjuje katalog o vrednostima polovnih automobila Automoto Saveza. Uzrok je znamo, ali da li ćemo se i kada vratiti na staro, ni najveći stručnjaci ne usuđuju se da prognoziraju.